u toku noći ste ponovo usled vetra u vateru sela Nikolčevo u blizini Zaječara pojavilo nekoliko manjih požara, ali kaže manjih požara uslovno rečeno zato što je velika teritorija koja je gašena prethodnih dva dana. Kao što znate, više od 150 hektara je bilo pod vatrom, tako da je ostalo sigurno tih panjeva, ostalo je drveća koja možda nije do kraja sagorelo, tako da je u toku noći došlo do raspirivanja novih požara. Mi smo baš u toku ove noći u Atar sela Nikolčeva poslali 65 vatrogasaca spasilaca iz okolnih gradova. Ne znam da li imate informaciju da će ruski helikopter ostati do četvrtka u Srbiji. Avion Berijev se vratio za Rusiju, tako da očekujemo da po potrebi, ukoliko se potreba za tim ukaže, i danas bude desno helikoptera koji je juče u više navrata tamo delovao. Dakle, nema ugroženih ljudskih, nema objekata koji su ugroženi u ovom trenutku. Dakle, ovde se radi sad o akciji potpunog likvidiranja ovog požara koji već nekoliko dana traje. S druge strane, prognoza je takva da će do petka, ako se ne varam, biti jako toplo vreme. Tako da ne ostaje ništa drugo nego da radimo na ovoj likvidaciji, da ne povlačimo ljude do dalje.